Evanđelje po Mateju, peta glava. Beseda na gori. A kada vide narod, pope se na goru i pošto sede, pristupiše mu učenici njegovi i otvori usta svoja i učaše ih govoreći. Blaženi su siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Blaženi su žalosni, jer će se oni utešiti. Blaženi su krotki, jer će oni naslediti zemlju. Blaženi su gladni i žedni pravednosti, jer će se oni nasititi. Blaženi su milostivi, jer će oni biti pomilovani. Blaženi su čisti srcem, jer će oni Boga gledati. Blaženi su mirotvorci, jer će se oni sinovi Božji nazvati. Blaženi su prognani radi pravednosti, jer je njihovo carstvo nebesko. Blaženi ste kad vas nagrde i usprogone i nabede svakim zlom lažući mene radi. Radujte se i kličite, jer je nagrada vaša velika na nebesima, jer su tako progonili proroke koji su bili pre vas. Vi ste so zemlje, ako so obljutavi, čime će se osoliti? Ne vredi više ni za šta, nego samo da se izbaci i da je ljudi izgaze. Vi ste svetlo sveta, ne može se sakriti grad koji leži na brdu, niti se pali svetiljka i stavlja pod mericu, nego na svećnjak i svetli svima u kući. Tako neka zasvetli vaša svetlost pred ljudima, da vide vaša dobra dela i proslave Oca vašega koji je na nebesima. Ne mislite da sam došao da razrešim zakon i proroke, nisam došao da razrešim, nego da ispunim. Jer zaista vam kažem, dok ne prođe nebo i zemlja, neće ni jedno iota ili jedna crtica od zakona nestati, dok se sve ne zbude. Ko dakle razreši jednu od ovih najmanjih zapovesti i nauči tako ljude, najmanji će se nazvati u carstvu nebeskom. Ako izvrši i nauči, taj će se velik nazvati u carstvu nebeskom. Jer vam kažem, ako vaša pravednost ne bude mnogo viša od pravednosti književnika i fariseja, nećete ući u carstvo nebesko. Čuli ste da je rečeno starima, ne ubij. Ako ubije, bit će kriv sudu. A ja vam kažem da će svaki koji se gnevi na brata svoga biti kriv sudu. Ako ko kaže bratu svom raka, bit će kriv sinedrionu. Ako ko kaže budalo, zaslužit će pakao ognjeni. Ako dakle prinosiš dar svoj na žrtvenik i onda se setiš da tvoj brat ima nešto protiv tebe, ostavi onda svoj dar pred žrtvenikom i idi prvo izmiri se sa bratom svojim, pa tada dođi i prinesi dar svoj. Pokaži dobru volju protivniku svome brzo, dok si još s njim na putu, da te protivnik ne preda sudiji, a sudija sudskom službeniku, i da te ne bace u tamnicu. Zaista ti kažem, nećeš izaći odande dok ne platiš posljednje pare. Čuli ste da je rečeno, ne čini preljube. A ja vam kažem da svaki koji gleda ženu s tim da je poželi, već je učinio preljubu s njom u srcu svome. Ako te tvoje desno oko sablažnjava, iskopaj ga i baci od sebe, jer ti je bolje da propadne jedan od tvojih udova i ne bude celo tvoje telo bačeno u pakao. I ako te desna ruka tvoja sablažnjava, odseci i baci od sebe, jer ti je bolje da propadne jedan od tvojih udova i da celo tvoje telo ne ode u pakao. Rečeno je dalje.
ko otpusti svoju ženu, neka joj da knjigu otpusnu. A ja vam kažem da svaki koji otpušta svoju ženu, osim zbog preljube, navodi je da čini preljubu i ko se oženi otpuštenicom, čini preljubu. Opet ste čuli da je rečeno starima, ne kuni se krivo, a ispuni Gospodu zakletve svoje. A ja vam kažem, ne kunite se nikako, ni nebom, jer je presto Božiji, ni zemljom, jer je podnožnje nogama njegovim, ni Jerusalimom, jer je grad velikoga cara. Ne zaklinji se ni glavom svojom, jer ne možeš je ni jednu vlas učiniti belom ili crnom. Nego, neka reč vaša bude da, da, ne, ne, što je više od ovoga, od zla je. Čuli ste da je rečeno, oko za oko i zub za zub. A ja vam kažem da se ne protivite zlu, nego ako te tko udari po tvom desnom obrazu, okreni mu i drugi. I onome koji hoće da se parniči s tobom i da ti uzme haljinu, podaj mu i ogrtač. I ko te potera jednu milju, idi sa njim dve. Daj onome koji od tebe traži i ne okreći se od onoga koji hoće od tebe da pozajmi. Čuli ste da je rečeno, ljubi bližnjega svoga i mrzi neprijatelja svoga. A ja vam kažem, ljubite neprijatelje svoje i molite za gonitelje svoje, da budete sinovi oca svoga koji je na nebesima, jer on čini da njegovo sunce grane zlima i dobrima i daje kišu pravednima i nepravednima. Jer ako ljubite one koji vas ljube, kakvu nagradu imate? Zar ne čine to isto i carinici? I ako pozdravljate samo svoju braću, šta osobito činite? Zar ne čine to isto i mnogobožci? Budite dakle savršeni, kao što je savršen Otac vaš nebeski.